drugog predsjedništvo i trećeg dobrovoljačka. Ja dobrovoljačkom ne mogu nazvati bitkom jer tu nije bila nikakva bitka. To je se desio jedan incident gdje je ubijeno slovom i brojem 6 ljudi. Jedan vojnik i sam Pijeska. Znao se imena, sada se ne sjećam ti imena. Jedna građansko lice na službu, jedna, oni svi kažu muslimanka, iz tada žena, Šuhreta, jedan potpukovnik i 3 pukovnika. Znači, vi možete pričati šta hoćete. Svi vi. Vi ste svi čuli. Znači, ja sam bio tu. Tužilaštvo ima informaciju da je to bilo 7 osoba. Može tužilaštvo ima šta hoće. Znači, ja sam bio tu, ja sam skupio mrtve, ranjene. Ubacio Mercedesovu hitnu pomoć koja je izašla iz komande. Poslao kolege koji su bili sa mnom, Suleta Zeljkovića, da ih vozi u vojnu bolnicu. I on je odvezao, nesmetano je odvezao. A ja sam ostao, zbrinuo i zaštitio ove koji su ostali. I pukovnika Beloševića, koga su skinuli golog, on je tad bio načelnik obavještajnog korpusa, slagač vam nešto šta je sobi nebitno šta je bio. On je bio go, ja sam skinuo sa sebe bluzu, umotao ga i stavio ga u svoj auto dok nisu krenuli da ga ljudi, tako ipak je on stariji čovjek i da kažem pukovnik. Po svemu onome što se desilo, to nije bio ni napad, nije zločin je bio. Ubiti čovjeka je zločin. Koji god, da se razumijemo, počinio zločin, neko ne odgovara. Ali ne može se generalisati. Ja znam da su informacije iz Beograda bile, da je u koloniji ubijeno 199 ljudi i da je uništen MTS i da su 200 i ne znam sad tačan broj odvedeni i zarobljeni. Nije tačno. Kolona je činila slovom i brojem. Opet vam govorim, ja sam bio tu. 216 vojnih lica, 6 je nažalost ubijeno, 36 vozila. To je bila kolona. Ja ne opravdavam ovaj zločin. Bože sačuvaj, nek odgovara. Ako je god nešto uradio, ako je god počinio zločin, odgovara. Ali prvo je dogovoreno da se razminu predsjednik Izetbegović i Kukanjac. Međutim, navečer je kod njih izbila pobuna i nisu dali da ide sam Kukanjac i preko noć odlučeno da krenu svi. Znači, to je već izazvalo revolt kod branilaca. Dalje, jeste li vi očekivali da mi dočekamo sa cvijećem ili šta? Mislim, s tortama, s kolačima ili nešto, oni su došli da nas ubijaju. Vi možete pričati šta hoćete. I svi vi možete pričati šta hoćete. U ovom gradu je poginulo 11.000 ljudi, skoro 2.000 djece. Da ne govorimo o ranjenim, o bogaljenim, o zapaljenom gradu. Grad je zapaljen, uništen i bio je taoc četnika toliko godina. Jesmo se mi sami palili, jesmo se mi sami ubijali. Šta vi sad hoćete da kažete da ja ovdje vama kažem Srbija nije bila agresor? Bila je agresor. Evo ja vam kažem, bila je agresor. Srušili su moj grad. Pobili su mi komšije, raselili familije. Pa šta oni hoće da kažu da nisu srušili Vukovar, da nisu srušili Dubrovnik, da nisu gađali Split i šta ja sad sve znam. Da nisu ubijali ljude, da nisu zatvorili ljude u podrumu i palili, da nisu silovali žene, nemojte, nismo djeca. Ja nisam za to da se svake godine gleda isto i da svake godine ponavljamo isto. Ja sam za to da se to podvuče. Dajte napravite školu zajedničku, dajte napravite fabriku. Mislite li da će ovaj slučaj ikad dobiti epilog? Mislite li da će ova istraga ikad izaći na bijelo? Koja istraga? O Dobrovoljačkoj ulici. Odnosno ta priča o Dobrovoljačkoj ulici, hoće li dobiti svoje epilog? Ma dajte mi imenujte ko je počinio te zločine, ko je pobio tolike ljude u koloni, ko je zapalio kolonu. Prvo, oni su bili legitimna meta. Kogod kaže da nisu laže i laže da su bili JNA, oni su imali srpska obilježja po sebi i na šljemu, imali su trobojnicu. Ja vam opet kažem, ja sam bio tu. Ja nemam razloga da lažem. Ja nisam došao da se vam pravdam. Ako sam ja kriv, izvolite gospodice draga, imate gorane tužitelje, vi dajte, ja ću odgovarati. Da sam kriv, ne bi ja sada bio s vama, da se odmah razumijemo, ni ja, ni bilo kod njih. Ali da je srbijanska vlada ta koja se toliko busa u to mir i šta ja znam i ne znam kako da to nazovem, jednostavno ne znam kako da se izrazim, a da se oni osjete uvrijeđeni, pošto oni za sve lako uvrijede. Da je Vučić gospodin, on mene nazvao i rekao
dođi da te odlikujemo zato što si spasio one, a ne bi malo neka potjernica, malo mi ćemo tebe zatvoriti, malo mi ćemo tebe osuditi. Daj sudi više, brate, daj da se to riješi, pa da su me zatvorili do sad bodležno, bio bi slobodan čovjek. Oni da imaju išta za bilo koga od nas, on bi zatvorili. Da, u tom trenutku kada je kolona prolazila kroz Sarajevo, kao što nam je rekao gospodin Divjak jučer u našem programu, oni više zvanično nisu bili JNA. Ja sam vam sad rekao, oni su imali obilježja vojske, srpske vojske, trobojnice, imali su one oznake, nije bilo nijedne oznake nadalje. Mi smo rekli oružje da se nama ostavi. Oni su svi nosili oružje. Oni su bili bahati, oni su vrijeđali iz kolone, oni su pjevali. Treba reći istinu. Pa evo ja ću vam ispričati samo 3 detalja, pa ja ću vam reći kako su to mentalni sklopovi. Znači, general Divjak, ja sam bio tu. Grlo je čovjek izgubio deruč se, ne pucaj. Navečer na Srni su izbrisali ne i on govori pucaj. Mislim, nema to smisla. Evo ja ću vam, možda nije vrijeme, ali hoću sad da vam ovo ispričam kad ste već pozvali, sad me morate malo trpiti. Mene je nazvao jedan prijatelj koji je radio kod mene u Krteljima, ja sam bio komandir dole, i on mene moli da ja izvedem preko mosta kod Bristola jednu ženu od pukovnika koja živi u Neboderu Šentada. I on je meni dao ime na vezu, sve, u stvari, pozvao me vezom, ja sam se javio na telefon, dao sam broj na koji će me zovnuti i on je meni dao ime i prezime, žene je spradi, ona živi, mi smo došli nas 6 žena na vrata, ona je bila žena jednog pukovnika. Ja kažem, gospođo, mene su zvao taj i taj, vaš suprug je s njim, oni traže da vas večeras idem, ona je bila gotova. I on se pupak odriješio od straha, ona rekao, ko meni to garantuje, neće sutra, rekao, ja vam garantujem, znači, nismo mi kriminalci, rekao, gospođo, mi ne ubijamo ovdje, mi se branimo. Ukoliko što dođem po vas, kad može biti spremni, kaže ona u 6. Bilo je ljetno vrijeme, ova doba. Ja kažem u 6 smo mi po vas. Ja zovem, mogu rekao u 6 na mostu, na Bristolu ću vam ja poslati. I kad smo mi došli po nju, ja vam ne lažem, nemam razloga da lažem. Ovo je živa istina. Ona skida prsten, dijamantski prsten i daje Suletu Zeljkoviću. Evo Suleta živog. Kaže, Sule se zgružao, kad svi normalni, gospođe, ne radimo mi za to. Ne bavimo se mi tim stvarima, mi smo specijalna policija. Kaže, molim vas, uzmite zahvalnost, ja stojim sa strane i gledam. I Sule je doslovno, jedva je odbio. Mi smo je doveli na Bristol, stala je paljba, to je kod nje bilo specifično, kad njima nešto treba da prođe, nešto to sve stane, sve zamre. I ta žena opet skida prsten i daje ga meni. Koji ste vi dobre glave, mi se tim ne bavimo, idite, sretan vam put. Uzela ona 2 kese, ona umrla ostra, ona trči tamo, očela je tamo i navečer na Srni ona izašla i kaže, a onda su mi, kaže, Vikićevi specijalci skinuli, kaže, prsten s ruke. Časna riječ, evo pogledajte. Šta je to? Mislim, razumijete? Da, u kontekstu upravo toga, rekla, kazala, pa onda kasnije istina bude drugačije interpretirane. Kako komentarišete procese, odnosno procesuiranje gospodina Ganića, gospodina Divjaka? Sve su ti procesi pali u vodu. Ma to je, slušajte, to je šuplja priča. Onda imaju išta, prvo ne bi ljudi oslobodili. Dalje, ja ne znam stvarno šta će im to. Zašto će to? Mislim, šta ima Ganić sa Dobrovoljačkom? Šta imaju ljudi u Dobrovoljačkom? Dajte ljude koji su bili, pa ko je pobio te silne ljude, 200, tih 199 vojnika? Ko je pobio tu kolinu? Dajte imena. Oni su čak, ja sam čitao, objavili na internetu imena 199 poginuli u Dobrovoljačkom. Mislim, to je za mene bolest. Da. To je za mene bolest. Ovaj slučaj što sam ispričao svojim prstenom, ja toga imam koliko hoćete, to je sramota. Ja znam vukovarsku bebu, kad su oni pogodili bebu u Vukovaru, znači beba umire i doktor koji operiše daje iz vene krv, spašavaj. I kaže, doktor taj, igrom slučaja moj prijatelj, i kaže, zovite tamo Beograd i recite nek pošalju hitnu, mi ovo dijete ne možemo spasiti. Mi nemamo ovdje uslove u Vukovar da spasimo to dijete. I on napiše, dao sam krv, dao sam ono, kako ide ta, da kažem, da je nazovem otpisnom listom. I propustili su hitnu beogradsku, znači da dođe pod bebu u Vukovar. Izašla je beba i navečer na televiziju izlaze roditelji i prikazuju bebe, kad pogledaju šta su ustaše bebi uradili. Nema to smisla. Da. Neka je istina kakva je god, ali neka je istina. I ko je kriv, neko odgovara, naravno. Ako sam ja kriv, ja opet kajem, burum, poziv, i ovo što šalju. Sad, kad je Titinog generala smiju uhapsiti neko i poslati na vrat ko neki dan ovoga